stignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem, super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Ogo, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam Brian. U čemu stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to. Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. O, bez
Uređenje, hitno vamo! Ukrali su mi krofnu! Ona ispod stola, uhvati je odmah! Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno! Eci, peci, ti si mali! Ej! O, sirovi krompir! To je zabavno! Ne radim ništa, pa dobro! Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno! Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidati. Ubacujem sve unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. Divno. Ko ovdje ne hteo da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani.
Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Činjemo? O, Monika ima crvenu Nutellu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! O, Nicole je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam Nutellu. Sigurno je mnogo ukusna. O da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću Nutellu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. O, kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje. Da bi se čokolada stvrdnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. O, moj žele izgleda privlačno. O, da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. O, pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nicole, hvataj. O, kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. O, devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme? Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. O, kako ukusno. Pogledajte. Imam mrkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. O, imam ideju. Britney, daj mi to. O, znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, a? Dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. O, baš si brzo. Da, to je bilo jako ukusno. O, devojke, a šta je sa vašim usnama i ušima? O, ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi, to je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. O, Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nicole je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A dakle, treba obrisati glazuru. O, ne! Ej, šta je sa tvojim licom, Nicole? O, još ste se obojili. To je cool.
Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. O, nova hrana. Britney ima lizalicu, Nicole mlečni koktel. O, tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva. Imam tako veliku lizalicu. Kako lepa žuta boje. Jedva čekam da probam. O, sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo. U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte. O, to je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. O, ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Flaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nicole? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto. Nicole, hoćeš li pristati da pojedeš moj čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gdje uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nicole, sve odlično. Sad je tvoj red. Super. Vreme je da probam svoj koktel. O, da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj dam u kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno. Neverovatno. Njau, devojke, vaši vratovi. O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. O, to je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nicole je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. A treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačna. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? O, to liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. A baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno, tako zabavno, ruka ti odskače od stola. O, ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nicole, zaboravila sam na tebe. Nicole, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nicole je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney.
O, došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana. I ispeći ću malo marshmallova. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad ću probati. Da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve. Ko je sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi? Sad ću iseći svoj cake pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala. Vreme je da probam to. Baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je cake pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. O, ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone. A Nicole ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati nezik. Kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nicole, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nicole. Ne, neću. Nicole je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Ne, jo. Čekajte, pa to je ukusno. Svidalo mi se, hajde još. Da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Ajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladoleda još nikad nisam jela. Probat ću. Da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. Ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Šta ti je? Ne, Britney se zladila. Devojke, spasite. Naravno, Nicole, vadi fen. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko.
Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže. O, Britney, tvoje ruke. Obojili su se. Wow. Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to. Pa, da li ste spremni za prvi zadatak? Prvo želim sendvič. Spremite mi sendvič da bih bila potpuno oduševljena. To nije teško. Ja ću biti najbolja. Zašto se svađate? Bolje smišljajte recept. Ja ću napraviti za Margot najslađi sendvič u njenom životu. Stavit ću u njega nutellu i puno marshmallova. Ali to nije sve. Ne smem zaboraviti na čokoladu i naravno čokoladan sirup. On nikad nije suvišan. Gore ću sipati puckatave bombone i to je to. Pogledajte kakva lepota. A Mia, zar se može jesti toliko slatkog? Ja ću napraviti za svoju unuku veoma hranljivi sendvič. U njemu će obavezno biti šunka i sir. A da bi bio još ukusnije, ispržit ću ga u tiganju. Jao, ja bih ga rado pojela. Da, vi nemate pojma kako se prave sendviči. Ideja sa prženjem je dobra, samo što pržiti treba samo lepinja, a ne ceo sendvič. Zatim na hleb treba staviti što više povrća. A dalje ide tajni sastojak. Puževi. Odvratno. To niko neće jesti. Nemate vi pojma, bako. To je prava delikatesa. Puževe treba malo ispržiti i staviti na hleb. Dalje ide rendan i plavi sir. Inače, to je jedan od najskupljih sirova na svijetu. Zašto onda tako skup sir smrdi? To je nemoguće. Nije mi dobro. Bako, ne padaj, sve je u redu. Nikad još nisam vidio takvu reakciju na ovaj sir. To je smešno. Pa, i moj sendvič je spreman. Kakav miris. Bako, ustajte. Vreme je da Margot proba naša jela. Pitam se šta je unutra tog sendviča? Fuj, da li su to puževi? I smrdljivi sir? Ne podnosim to sve. Ovaj sendvič mi se sviđa mnogo više. Jao, baš je ukusan. Ostaje da probam jelo trećeg kandidata. Oho, i ovaj sendvič mi se mnogo sviđa. Izabrat ću pobednika uz pomoć brojalice. Eci, peci, pec. Bako, čestitam, pobedila si. Jeste čuli? Rekla sam vam. U novoj rundi morate spremiti za mene moju omiljenu Cezar salatu. Biće urađeno. Okay. Šta je to uopšte? Mislim da je to vrlo jednostavno. Samo treba sitno iseći povrće. Mia, smiri se. Seći povrće treba veoma pažljivo. A vidi. Ovako. Zato sve treba lepo staviti na tanjir. Zajedno sa piletinom, naravno. Ovako. U stvari, sve je mnogo komplikovanije. Treba uzeti rukolu i staviti je u blender. Zatim treba dodati vodu i sve dobro izmešati. Jao, šta on radi? Ja spremam nešto mnogo ukusno. U dobijenu mešavinu treba dodati nešto poput želatina. Nakon čega to sve treba dobro izmešati u šerpi. Zatim dobijenu tečnost treba sipati u kalupe. Vreme je iseći piletinu. Gledajte kako lepo. Mislim da će se Margot svidjeti moje jelo. To je divno. Bako, šta to radite? Samo rendam sir. A vreme je da i ja krenem. Pazi, molim te. Dobro, dobro. Sad ću pažljivo iseći povrće. Ali to je tako dosadno. Ipak treba seći brže. Jao, omladinu je teško naučiti nečemu. Prokletstvo, šta sam uradila? To nije dobro. Dobro, što imam rezervni plan.
Treba uzeti žvaku Huba Buba i seći je na male komadiće. A sad mi treba žele oči. Bako, vidi? Kakav užas! Nemoj tako plašiti baku. U moje slatkoj salati će obavezno biti marshmallow. I naravno, žele crvi. To je to, Margot, a vreme je da odrediš ko je od nas pobedio. O, kakve su ovo zelene bombone? Fuj, to je neka trava, odvratno. O, a Cezar u sredini izgleda super. Da, i ukus je dobar. Wow! Ali ovo je definitivno najlepša salata i najukusnija. Da, Mija, pobedila si. To, znala sam da će moj slatki Cezar biti najbolji. Ovaj put je sve lako. Želim da pojedem kajganu. Lako. Okay. Naravno, dušo. O, taman ću naučiti da je pravim. Pa, idemo. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. Bako, to i ja znam. Dajte mi ulje. Zašto ne izlazi? Hajde bre. Izgleda da sam malo preterala. Jao, ovoliku baru ulja ne može čak ni ja razbiti. Usput, to mi je sljedeći korak. A što ja neću moći da razbijem? Mogu ja sve. Gledajte. Op. Pa, ne izgleda toliko loše. A ja ću spremiti nešto mnogo zanimljivije od obične kajgane. Prvo moram sipati šlak u duboki tiganj. A zatim dodati limunovu koru. Sad je potrebno dodati malo šećera. I sve to dobro promešati. Sad čekamo da ova mešavina dođe do 70 stepeni. To je to. Sad mogu formirati kajganu. Belance ću staviti u tiganj. A umjesto žumanceta ću koristiti breskvu. Bellissimo. A Mija, zatvori usta, to nije pristojno. Jao, nešto ti gori. Jao, tačno, kakav užas. Potpuno sam zaboravila na svoje jaje. Izgleda užasno. Da, moje jelo je mnogo bolje. Izgleda baš privlačno. Margot, vreme je da odrediš pobednika. Konačno. Bako, tvoja kajgana je super. O, kakav je ovo ugalj? Ne, nema šanse da probam to. Treće jelo izgleda prelepo. Jao, još nikad nisam jela slatku kajganu. Šef Mike, čestitam na pobedi. To je bilo lako. A nisam čula, jesam ja pobedila? Naravno da ne. Sad mi se jede krofna. Dobro, bit će urađeno. Dobro, unuko. I ja volim krofne, ali nemam pojma da ih spremam. Početi treba od testa. Iz njega ću seći potrebni oblik i sve to ću ispržiti u tiganju. Treba što više ulja. Jao, kakva je nezgodna ova oklagija. O, nisam znala da postoje specijalne kalupe za krofne. Cool. A Mija, pazi, molim te. Dobro. A vreme je da zagrejem ulje. Kuvar je rekao da treba sipati što više. To je to. A sad ću baciti tamo svoje krofne. Nešto puca. U pomoć. Ruke. A Mija, šta to radiš? Ne znam ni ja. Pokušavam da se snađem sa uljem. Poludelo je. Treba brže isključiti vatru.
Eto, sve sam pokvarila. Jer uvek moraš da paziš. Da, očigledno samo ja ovdje znam da kuvam. Pa, moje krofne su skoro spremne. Preostalo je dodati najukusnije, punjenje i glazuru. Treba iseći krofnu na pola i dodati sirup. Zatim zatvaramo krofnu i umačemo je u glazuru. Ovako. Sad treba lepo ukrasiti krofnu. Uzet ću ova srca, izgledaju baš slatko. Svaka mi čast. Awesome! I ja sam skoro završila. Ali sa glazurom i sirupom će biti preslatko. Bolje samo da ih pospem šećerom u prahu. Odlično! Kako ukusno! Ovo je za Margo. Sir? Točno! Upravo mi je pala na pamet ideja kako da napravim najbolje krofne. Prvo ću rastopiti sir i sipat ću ga u kalupe. Onda je potrebno izmrviti čips Cheetos. Ma šta je s njom? To je to. Gledajte šta sam napravila. Sad ovim mrvicama ću uvaljati svoju sirnu krofnu. Zatim ću je uvrnuti u foliju i staviti na tiganj. To je to. Moja sirna krofna je spremna. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Jao, kakva lepota! Ukusno! Napravili ste neverovatno slatku i lepu krofnu, šefe. Wow! Bako, tvoje krofne sa šećerom također mnogo volim. A šta je ovo? Izgleda zanimljivo. Uj, kako ljuto! Ne, to mi se ne sviđa. Šefe, vi ste pobedili ovaj put. Hvala, dao sam sve od sebe.